to je to. Inače, obožavam DAV. Uzimam za tuširanje ovoj oči u čuru, treba ti upiču. Na svetlo i se pozdravim sa svojim macama. Ovo to ne stavim. I gde su one? Maci! Maci! Sam stavio po ono što mi trebaju. Još ove patike. Uzmem prosto oblačnu jaknu. Kapica. Kapica je tu. Ključevi od stana. Ključevi od kola. Ključevi od firme. Opa! Ekstra, baby! Trening u saunu, da izbacim te toksine iz sebe. To što sam štrao, inače volim da žderem nezdravo. Unjec, weil wir arbeiten zusammen in City Post, ich muss gucken. Ja, das ist die Kiste von City Post. Die Lehrer, immer ist leer und jetzt ich muss gucken die Briefkassen. Leute, wir gehen zusammen. Das ist die Schlüssel vom Briefkasten und das ist die Schlüssel von City Post. Depot. Kollege, wollen wir zusammen gucken? Ich bin gerade reingekommen. Du, gerade fertig. War viel heute, ja? Ja, gerade noch getankt. Getankt? Ja. Oh, super. Aber war viel heute, ja? Ja. Meine Damen und Herren, das ist die Briefkasten von City Post. Keine, das ist die Scheiße. Ja, wenn du da die. Gledalci, gotovo, završio sam, sada je tačno 4:20 i sad idemo kući, kupio sam belancad u flaši. To su belancad u flaši, tu se nalazi 16 jaja. 100 grama, 11 grama proteina. Nije lošo. Ono što vam spremam za danas, to je vrhunsko parče lososa. Pogledajte ovo. Pravo, lepo, čista parčetina lososa. Ima da ga napravim samo tako. Pogledajte. To je te kako to. Pogledajte tu boju, znači vidite kako to je. To je prelepo, prelepo mutno maslinovo ulje. I ono po čemu je Hamburg zaista poznat jeste što se svakog vikenda, znači od subote do nedelje, to počinje ujutru, nekako oko 3-4 ujutru, održava riblja pijaca. Znači pregled 100 vrsta riba, da jednostavno možete da dođete u pola 4 ujutru, da dođete i naručite ribu sa roštilje. Naravno, ovo su moj spisak začina, vidi. Tu se nalazi, verovali ne, 24 začina. I sad ćemo da radimo samo hamburški začin. Pod brojem, Hamburger Hafen Fischgewürz, tako je. Znači, hamburški začin za ribu. Imamo začin, imamo so, imamo maslinovo ulje, treba nam još limon. Vratio sam se po kiselinu. To je ta kiselina. Limunska kiselina, poštovani gledali. Znači, bez limuna, ništa. Keine Fleisch, keine Fisch. Ko više voli malo kiselije, može dodati drugu polovinu, ja mislim da je oko jedna dovoljna, jer jednostavno deluje onako na nepce, onako golicava maštu, dođem da pojedem kilu. So je malo intenzivnija, ja više volim nego obično, ne znam, ima intenzivniji i snažniji ukus soli, i pogotovo ne treba toliko puno dodavati kao ovu normalnu so. Biber! Biber možete da dodavate gdje god hoćete. Čak znam i poznam neke ljude koji su ga dodavali u picu. Znači uzem pa stvarno stavljaju biber u picu. Znam te ljude, lično poznajem ih.
Ovaj začin je vrhunski. To je inače poznati hamburški hafen začin. Hafen grud, znači oni to koriste. I kaže, maslino ulje koristimo samo isto za salat i za ribu. A za ribu, za lososa, slaže se nevjerojatno. Sada uključujemo rerno. 200 stepeni, 45 minuta, losos je. Krompir se kuva, ljudi. Napravit ću ga onako da bude restovan, znači neće biti skroz kuvan, nego će neko biti onako, onako fino poluskuvan sa tucanom paprikom i malo ću ga onako zasoliti, zaliti i naravno ide u kombinaciji sa ovim čudom. I naravno čekamo rernu da se ugreje na nekih 200 stupeni. I ja, tu par komada par vode. I to je to, ja sam to doroknem u rernu, neke 45, na 45 minuta na 200 stepeni. Oh yeah, baby!